Na član 5. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Izvolite, gospodine Periću. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre, posle usvajanja ovog predloga zakona i vi i ja i svi mi ovde i mnogi drugi koji nisu imaće mnogo veću obavezu nego što smo do sada imali. Ovo jeste dobra poruka i vi ste čuli od mojih kolega iz Srpske radikalne stranke da mi otvoreno i jasno kažemo da je trebalo, možda čak i ranije, ali ne treba sad sve kritikovati što ovo nije došlo ranije. I ovaj član 5 predloga zakona, on jeste suštinski, on zapravo i govori šta je delatnost tog memorijalnog centra i u prvom, on ima dva stava. Prvi stav govori o onom što jeste suština, prikupljanje, čuvanje, razrada i tako dalje, a u drugom stavu se govori o nečemu što bi bila sporedna delatnost, jedna vrsta građevinskih radova koje treba možda izvesti na određenoj celini ovog memorijalnog centra. Mi, dakle, šaljemo potpuno jasnu poruku i tamo ste u obrazloženju zakona negde naveli da na osnovu nekih iskustava ovaj memorijalni centar bi trebalo da poseti na godišnjem nivou oko 50.000 posetilaca. U saradnji sa Ministarstvom kulture, gospodine ministre, ovo bi možda trebalo da bude onako i najniža cifra s kojom bi trebali da, na koju bi trebali da računamo. Zbog čega nam je to veoma važno? Pa mi na današnji dan, kad smo u Šapcu trebali da vršimo promociju knjige U Srebrenici nije bilo genocida, direktor kulturnog centra, gospođa Sonja Petrović Jagić, koja je obećala prostorije. Jutros kad je predstavnik, odnosno predsednik našeg gradskog odbora u Šapcu, Slobodan Ranković, otišao da reguliše finansijsku obavezu, ona kaže ovako: po naređenju svog predsednika ja to ne mogu da odobrim. Samo se pitam koji je taj predsednik, verovatno Nebojša Zelenović. A koji je to predsednik koji jedno tako naučno delo gde je gospodin profesor Vojislav Šešelj koristio strogo naučne metode da bi dokazao da u Srebrenici nije bilo genocida. I mi to moramo svi da znamo. I ne samo da ponavljamo. Na taj način mi sklanjamo ljagu, borimo se protiv jedne laži i neistine. Isto ovaj memorijalni centar treba za generacije koje dolaze da posluži, da razumemo, da osjećamo, da znamo šta se to desilo, a sve sa jednim ciljem, da se to više nikad ne desi, ne samo srpskom narodu, nego nikom, pa čak ni srpskom narodu, ali mi ovdje imamo jedno ogromno nerazumevanje od ljudi koji su i čak politički činioci u Srbiji, koji ne znaju šta im je borba i šta je zadatak. Evo ovdje na dobroj proveri, i Srpska napredna stranka i možda Socijalistička partija Srbije, ovo govorim iz jednog drugog razloga, pošto imaju mogućnost u tom nekakvom prostornom smislu da omoguće promociju knjige U Srebrenici nije bilo genocida, koju ovih dana po Srbiji ide i predstavlja, ne radi Srpske radikalne stranke, nego zbog građana Srbije. Evo danas u Kruševcu u 6 sati predsednik naše stranke sa određenim brojem funkcionera Srpske radikalne stranke iz Rasinskog okruga upravo će govoriti na ovu temu: U Srebrenici nije bilo genocida. Hvala vam. Hvala. Reč ima ministar, gospodin Vladan Vukosavljević. Izvolite, gospodine ministre. Hvala, predsedavajući. Uvaženi narodni poslaniče, dakle, ovo je, uglavnom, sad to nije bilo u direktnoj vezi sa temom ovog zakona, to o čemu ste vi govorili, međutim, ta stvar se naravno implicitno pominje ili se može pominjati ili može imati veze sa nekim od odredaba ovog zakona i sa temom kojom se zakon bavi. I sada bih rekao nešto što, mislim, može da se odnosi na teme koje su i ranije, temu tu istu o kojoj ranije je bilo reči u prethodnom delu ove sednice. Dakle, šta imamo kao činjenice? Kada govorimo i upotrebljavamo pojmove koji su u međunarodnom pravnom saobraćaju, vi i ja lično na nivou građana ili homo sapiensa možemo neki pojam da tumačimo ovako ili onako, drugi ljudi na drugi način, treći i tako dalje. Koliko ljudi, toliko tumačenja. Međutim, ono čega ovo društvo, mislim, treba da se pridržava
kada je reč o pojmu genocida, može da se odnosi samo na ono značenje pojma genocid koje se utvrdilo Ujedinjene nacije konvencijom iz 1948. godine, gde se na dosta jasan i sveobuhvatan način govori o tome šta ta reč, odnosno šta taj pojam, može da uključuje u svoje značenje shvaćeno u širem smislu. To, da li su neke pojave događaja, ratne zločine ili tragične događaje iz istorije bliži ili dalje, pojedini ad hoc međunarodni organi ili uže grupe konstatovale kao pojam genocida, ne bi trebalo da ima većeg uticaja na ovo društvo. Jer ako ćemo da se povodimo za tim šta su, naglašavam, ad hoc tribunali ili ad hoc grupacije ili ad hoc zajednice ili savezništva promovisale kao neku novu verziju jednog vrlo važnog pojma, to je irelevantno sa stanovišta definicije koju su prihvatile Ujedinjene nacije. Naravno, zloupotreba pojma i zloupotreba korišćenja tog pojma, o čemu vi govorite, i drugi neki narodni poslanici, jeste nezgodna tema i treba otvarati četvore oči da se ovom narodu ne pripisuju stvari koje se nisu desile, ali u svakom slučaju uporište imamo u nečemu što je prihvaćeno od cele međunarodne zajednice konvencijom i tekstom te konvencije iz 1948. godine. Hvala. Hvala, gospodine ministre.